Desanka Maksimović u gostima. Pozvao je maj sve bube na čaj, od ose do pčele da se provesele. Tihe bubamare, leptire, bumbare i livatske popce i rudare rovce. Spremio je maj sudove za čaj, izneo u polje raznobojne šolje, pozlaćene kupe, čuturice skupe i rumene zdele i krčage bele. Sipao je maj svakom med u čaj, u crvene lale, u zvončiće male, u hajdučku travu, peruniku plavu, u žute ljutiće da zasladi piće. Popio je svak i leptirić lak, čaja pola litre, zasvirale citre, začula se truba, sviračica buba, iz obližnjeg žbuna zapevala žuna. Zaista jedna prelepa pesma o jednoj divnoj livadi. Nadam se da ste mogli da je vidite, baš kao i ja. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!